Pratiš rezultate? Nisam išao u kladionicu, tebe mi ljubavi. Ti si kocko njenom lovu. Ljubazno, želim da te podsjetim da je točno 6 sati do isteka roka. Tačno se zna koliko košta rupa od CZ, zna se koliko košta rupa od Kalašnjihova i zna se koliko košta kad im duguješ pare, brate. I ako se ne vidimo, čujemo se. Bože, molimo ti se nas trojica drugara iz detinjstva da na današnjoj utakmici hasa... Bože, molimo ti se da dođe X na poluvremenu. Čuo sam te, Moronu, razmotrit ću tvoja mole Pepsi. I kjes na kraju Amin, ne? Šta je, Matino, šta priš? Alo, Englezi, jel treba pomoć? Srce je moje, violin. Dva puta Mary, jednom fixet. O, to je život. E, znaš što je nezgodno? Jedan od vas dvojice će isto da pukne. Koji? Vi ste kuboj, vi se dogovorite. Igru, batice! Igru, brat, batice! Nemoj da skačeš odmano. Zato što ste zajedno, zato što sam klub. A javi se. Puta sam ti rekla, ne igraj na Engleze. I tako je.